ušli smo u program, a ja kažem, molim te kadar na mene da ih ja najavim, ali naravno, evo, već široko. Nema veze, naši gosti, naredni naš gost, prvi, jedan od multitalentovane ličnosti, je zapravo glumac. Vidjeli ste ga u pozorištima, serijama, TV kanalima kao voditelja. Milan Pajić sa nama, ja Milane ne znam, i ti pravni fakultet studiraš, apsolvent. Hvala. Hvala ekipo, ljubim vas sve, volim vas Milan sve. Da, bio sam i došao sam do apsolventskog na pravom fakultetu, nikad nisam završio, to je glavna boljka moje majke. Pa kad je pitaš danas, je li ti si nešto završio, kaže nije završio fakultet, iako sam akademiju završio, to se ne računa kao fakultet. Ne računa su se drugi. Da, i naravno Milanova koleginica Aleksandra Belošević, tri muškarca i tetka. Glumica, sada smo pričali o vašem odnosu u seriji. Vi ste ljubavni partneri. Kako ste to, kakve uloge tumačite? Pa evo, ćeš ti, Aleksandra. Da, moja uloga je Anke. Anka je jedna vračara koja je došla kasnije malo od svih njih. Oni su na početku, koliko ste bili, 76 epizoda pre mene. Znači ja sam došla, ja sam 76. Da si bacila magiju pa stigla. Da, to je sam došla malo, da. Ti si u toj drugoj polusezoni zapravo ušla, pošto smo 150 epizoda na snimili. Da, ako su oni imali malo veće iskustvo od mene, ali eto, dobro sam se uklopila, pogotovo što sam radila sa Milanom, to jest Radmilom. I onda se njihov odnos prilično onako razvio u jednu pozitivnu, dobru... Ljubavnu priču. Ljubavnu priču. Eto, lepo se i privatno isto poznajete i radite. Jeste, pa da. Milane, kroz tvoj rad se vidi da ti voliš i osjećaš ono što radiš. Jao, hvala ti, pa da. Sada kada prihvataš uloge, to me interesuje, i za televizijsko, i sinkronizaciju crtača, kako se odlučiš da prihvatiš ulogu? Pa, najpre, imaš dva kriterija, ja imam dva kriterijume. Prvi kriterijum je dobra uloga. Međutim, često u Srbiji nema dobrih uloga, pa onda moraš da ih ti praviš. A drugi kriterijum je saradnici koje biraš. Ja često, na primjer, prihvatim i ulogu koja možda na prvu loptu nije za mene ili bi možda neko mlađi ili neko drugi trebao da odigra, ali su saradnici jako bitni. Znači, jako je bitno to koja ekipa radi, producenti, reditelji, kolege. Zbog tih saradnika, to starijih, iskusnijih kolega od vas, da li su oni ne libe, mislim, da vam pomognu, da vam daju neko iz njihovog iskustva do sadašnjeg, kako da izgradite lik, kako da se postavite u određenim situacijama? Pa, baš smo sad... I to zavisi. Da, i to zavisi, evo sad, Aleksandra, reci, zavisi od kolege. Međutim, moramo, i ona i ja imamo jedno sad divno iskustvo koje nosimo sa serije Tri muškarca i tetka. Ceca Bojković, koja je zaista, ono, ja volim kažem, gospođetina u glumi, aktivna gospođa u glumi, koja nesebično daje mladim kolegama. I to je ono da staneš i da zanemiš kako neko sa tako bogatom karijerom ti da sve i samo zarad tebe. I kako da kažem, samo da bi ti bio bolji. Znači, ne postoji nikakva zadnja namera iza, nego bukvalno iskustveno ti prenosi neke stvari. I to i Aleksandra i ja smo osjetili sad na ovoj seriji i nekako je beskrajno hvala i ja kad god imam priliku da je se zahvalim za to, ja je se zahvalim. Aleksandra, kakva je situacija sa ženama u glumi? Da li se osjeća sujeta? Koliko je teško dobiti ulogu? Sujeta? Sada krenemo. Kako sujeta? Pa znaš šta, mislim da to nije samo kod žena. Ne, ne, generalno naš posao je inače prosto podležen. Ne, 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 pa kako? Pa mislim, znaš i sama, prosto sujeta je svugde u... Glumaca to nekako... Tako izlečili su od toga. Da, da, kao. Nešto, mislim da ako se super slažete i onda... Da, mislim da je to, imam dosta i prividnog, ali da, generalno uvek se nađe, znaš. Ili dobro glume. Pa mislim da je ovo što Aleksandra kaže. Pa nađe se tu, znaš, odnosi su vrlo čudni, kako ti kažem, moraš ti da se upoznaš sa ljudima, ali generalno uvek se nađu ljudi koji su po temperamentu, senzibilitetu, karakteru, možda čak i po nekim stavovima u životu, uvek se nekako na kraju, možda čak i prečudno, samo prosto separatišu ili grupišu u neke svoje ekipice i onda nije to nešto nasilno. Sada ja ću sad samo s njim da se družim. Prosto samo se to nekako na svoj način nametne. Ali što se uloga tiče, uvek su ženski likovi u manjini, jako ih malo ima. Eto, tako tačno. Feminizam bi uzomljavio. To je zaista istina. Dajte, ljudi,
Feminizam i uzornjaku, da, jeste. Mi smo jadne, a samo muškarci igraju. Znaš kad sam ja dobio jednu igru žensku ulogu, pozoriš tu jedna koleginica starija. I to si nam uzeo. Napisala, evo, nije malo što nema uloga za žene, nego i muškarci igraju žene. Ali nismo mogli da objasnimo da je to bio neki rediteljski zapis, neki stil koji on teo nešto drugo tu da prikaže. Ali generalno mislim da glumica dobra, i mislim, ovako moram sad da kažem, Aleksandra je malo mlađa od mene. Mi smo negde generacijski tu, ali malo mlađa, ali televizijski malo neiskusnija u smislu... Manje uloga dosta. Manje uloga, ali nekako, ja sam nekako uvek verovao u nju kao glumicu. Ne bi to što smo mi prijatelji. Mi možemo biti prijatelji ovako. Sam uvek verovao u nju kao glumicu i kada se otvorila ta uloga u polusezoni, ona mi je nekako bila na pameti i znao sam da to samo ona može tako briljantno da odigra i da prosto... Ja sam je zvao, što igra tu proročicu, ja sam je zvao Roska posle toga po Miri Panjec. Ostala sam Roska. Svaki privatan razgovor, ja okrenem role, tako da sam to provlačio svuda da god sam mogao. Znači, ostanete i pečete serije. Da, ali mislim da Aleksandra glumica koja i sa 50 i sa 60, Bože zdravlje, će imati uloge igrati, mislim da je problem kod glumica samo jedan. Ne možeš biti samo lepa da bi bila glumica. I ne smije biti jedini kriterijum da te prime na akademiju samo zato što si lepa. Kao pogledaj samo tamo u kameru, pošto vidim da je tražiš. Zato što si lepa. Zato što karoserija prođe i onda treba da igraš neke mame, tetke, babe. Istroši se i lik. I šta ćeš? Ako talenta nema, lepota prošla, gde si? Medveđa usluga. Tako da birajte lepe i talentovane. Eto kad smo kod saveta za mladih, gluma kao profesija, sada je bila ova situacija sa COVID-om, nije bilo posla. Da li vi imate još neke poslove sa strane? Ja, na primjer, kad odem u pozorište Boško Buha, eto, imam tamo dosta nekih prijatelja, tamo, tipa, u kafiću radi dečko koji je završio glumu, ne znam, čisti salo koji je završio glumu, prodaje karte dečko koji je završio akademiju. Svi su glumci, ali prosto nema posla. Nema. Znaš kako, moram da kažem, mi se svi snalazimo, da, glamurozan život glumca u Srbiji ne postoji. Ne postoji. I onaj koji radi najviše, to je daleko od onog glamura kako se to predstavlja. E sad, ti nađeš neke srodne grane gde se snalaziš, i da li su to škola glume, da li je to autorski rad. Ja sam se, na primjer, mnogo sad opredelio, pored tog izvođačkog posada, u autorskim timovima radim. Da li koreografiju kao bivši plesač, da li scenski pokret na određene predstave, da li mentorstvo, da li učenje glume, da li pokazivanje pevačima kako trebaju scenski nastup izgledati, tako da je. Snalaziš se, ali prosto je jako važno napraviti svoj tim. Eto, da. Ali koji će biti ne nasilno, nego po senzibilitetu. Da reditelj kad te pozove, da producent kad te pozove, on tačno zna šta ti hoćeš, možeš, koliko želiš, koliko si spreman da menjaš, koliko si spreman da rizikuješ, u glumi je to jako važno itd. Pripremao si predstavu pre dve godine, reality. Da. E sada, već tematiku po nazivu znamo, koja je bila. Kako ste predstavili reality? Koliko se društvo promenilo i za te dve godine? Društvo se, ovo ti je kao neka ono... Izvini što se ja derem malo. Slobodno, to je onako, da, glumački, kao da smo na predstavi. Promenili smo se, ali ja mislim da mi sve dublje tonemo kao društvo. Ali sad da ne koristim tu frazu, kao pojedinci unutar društva jako malo dajemo sebe da bi ovo društvo menjali. I to je problem. Znači, ne možemo stalno tražiti da nas drugi menja, da nam drugi previja pelene, da ovo, da ono. Daj, ajmo mi da menjamo stvari koje možemo. Znači, počneš od sebe, radiš, počneš ti od sebe, Tamara, počne Aleksandra od sebe, Jovana, Nina, dragi momci iz režije, svi počnu od sebe i onda to nekako počne kao virus da se širi i onda imamo promenu. Ali ako ti, ono sedimo, ako i čekam sad da mi se nešto promeni, daj, nema zezda, nema toga ništa. I dalje je aktualna predstava? Ne, nažalost, ona je izašla u trenutku kad je korona, to je COVID krenuo, mi smo je par puta odigrali. To je jako komplikovana, Aleksandra je gledala predstava za igranje. Zato što emotivno zalaganje koje svako od nas, od glumaca, ispodela daje. Tako da mi smo se malo kao trupa i raspali i onda posle te cele situacije o koroni nismo obnovili, ne znači da nećemo. Ali sva što smo mi kroz tu predstavu rekli. Baš je Maca bio, gledao je premijeru, Aleksandra isto. Tu se svašta kaže, znaš, to
nije tako naivna predstava. Da, možda bi čak bilo odlično da krenete da igrate to, ako Bog da, prođe ova korona, jer mislim da bi dosta toga mogla da se izvuče upravo iz ove situacije koja nas je zadesila, jer vrlo je aktivna tema. Aleksandra, kako tvoje gledište o reality programima? Reality programi? Da li pratiš? Kakav utisak si stekla eto, za sve ove godine? Ja sam bila jedan veliki fan. Moja sestra mi uzeo, ti toliko voliš tog Velikog brata, ali ja sam bila jako veliki fan Velikog brata i mislim da je to generalno na tom nekom psihološkom nivou ozbiljan zadatak za ljude, za učesnike koji se tu prijavljuju. Ali mislim da je to sve otišlo nekim drugim smerom koji prosto predaleko i prosto ne vidim više poentu svih tih, da kažemo, reality showa. Jer kao za mene show u nekom smislu sigurno će značiti da to treba da bude zanimljivo na određen način, ali onda kad to izgubi tu neku nit, ne znam koliko je to zanimljivo. Mislim, moguće da jeste za neku širu masu, ali da se tu opet negde probere nešto što ima smisla. Kvalitetan program, kvalitetan, da, pogotovo mladi kad se sećam se bili oni fantastični zadaci koji su toliko i mentalno i psihološki bili toliko odlični, zahtevni. To je stvarno moglo da se ozbiljno vidi da li je neko za nešto ili taj neko za nešto drugo i onda se tu vagalo zapravo o karakteru lika. Da, to je malo liči na akademiju. Upravo, zato se meni to sviđalo. To malo liči na, mi koji smo studirali akademiju znamo, zato što ti 4 godine si sa nekim 10 ljudi koji su tu nametnuti, nisi ti nametnuti, to je ono što je bitno. To je tvoja klasa. I ti si maltene 24/7 sa njima, samo što nema kamera. Znači, ista situacija je kao reality. I zapravo tu se neverovatne stvari otkriju, neverovatni odnosi se naprave, neverovatne. I zato je nama verovatno bilo interesantno. Samo što mislim da ova vrsta reality koja traje prvo godinu dana, mislim da je to predugo. Mislim da se i oni istroše, da nemaju šta da ponude. Znaš, i onda idu u neke ekstreme koje ja ipak mislim da nisu za televiziju. Mislim da i dalje treba da ostanu... Tako je, dolazi se do tog efekta. Znaš, na kraju ti kad dođeš do tog efekta na kraju, onda se vidi da si ti tu usiljen. Znaš, ne samo da se nešto desi po svaku cenu, evo ja sam ovo uradila, a da li to ima nekog smisla, nikog na kraju ne zanima. Vratit ćemo se na ovu temu, a sad ćemo da pogledamo glumci. Zanima me kakva je, baš smo sad malo čas pričali na tu temu, kakav je odnos savremenog čoveka danas kada su u pitanju pozorišta, predstave, kakav je odnos? Pa, znaš kako, mislim da, nažalost, ovo vreme je tako kako jeste. Ja nećem uzimati sad ovih godinu i po dana poslednjih, zato što je pandemija i ta situacija gde de facto utiče na čoveka i sve. Ali hoću kažem, pre neki dan sam igrao predstavu koju jako dugo igram, 7-8 godina već na repertoaru, Krtko Oraščić. Jedna od mojih omiljenih predstava koje sam ikad uradio i uloga koje sam napravio, bilo je puno pozorište. Bilo je puno pozorište i... Meni puno srce kada to čuješ, da volim. Da, bilo je puno pozorište i bile su ovacije na kraju predstave. Tako da, to je nešto što ti vraća veru svakako. To je nešto što vraća veru, a mislim da mora da bude i jača kampanja za pozorište. Upravo da sam htela te pitati. Mora da bude jača... Znaš kako, ti kad došli u Zagreb, na primer, kad došli u Zagreb, ti imaš, većina bilborda je vezana za pozorišne predstave, za glumce koji su dal u HNK, dal u Gaveli, dal ovde, dal onde. Prosto nekako se jača taj kulturni identitet tog grada, razumiješ? Tako da mislim da nekako i ovde mora da se uradi nešto sa tim, mora nekako da vise ti glumci. Naravno, moraju da budu i bolje pozorišne predstave, moraju da budu bolje produkcije. Mislim da je pre svega to. Mislim, ljudi odu pa se razočaraju u pozorištu. Znaš, mora malo da se pročisti pozorište. Isto kao što se sve čisti, kao što ovaj studio izluftiramo s vremena na vreme, tako moraju i pozorišne kuće da se malo izluftiraju. I onda da uhvate pozor. Mislim da kad nešto valja, onda ima i svoju publiku. Znaš, mi toliko toga prosto dovodimo do zaključka da kao, eto, nema publike, ali onda ne pitamo se da li zapravo to valja. Zašto nema publike? Možda je i toga. Ovo za kampanju se baš dopada, Milene, što si rekao. Iz razloga što dosta ljudi dolazi iz unutrašnjosti u Beograd i niko nikad ne ode u pozorište, nego idu po klubovima, kafićima i šta već. Tako je. A zapravo ta kultura... Zato možda negde tamo na autobuskoj stanici ili na železničkoj. Hamlet da visi ili nešto, nema pojma. Ali znaš šta, evo ja igram predstavu Brak mrak u pozorištu Slavija sa
kolegom Jankom Cekićem i ovo je četvrta sezona koju mi sad igramo. Znači, predstava koja realno u tom trenutku kad smo je mi napravili pre četiri sezone, skoro četiri godine, apsolutno niko nema pojma ni ko smo, ni šta smo, mi u tom trenutku apsolutno nismo afirmisani. Predstava živi i apsolutno je svaki put puna. I znaš sad, da li je to režija, da li je to tekst, ili sve jednostavno zajedno. Da li je to zapravo od usta do usta? Jeste, ja mislim da to. Jer, znaš, ja ne mogu da kažem da se mi ne znam kako reklamiramo. Ne. Ja samo mislim da je to isto jedan od puteva. Jeste. Na koji način ti možeš da prosto mora da valju ljudi da ne... Ljudi prepričaju, kažem, pa... Tako je, i onda nešto ono reći, idi i gledaj tu predstavu. Ja, moram da pričam za tu predstavu, nešto, letovali su na Gardošu. Igrali su na letnoj sceni Gardoša letos i ja dođem konačno da odgledam. Zašto nekako mi se sve trefilo od moje nešto. Sad, kako je letnja scena Gardoša, pored je onaj restoran. Sad, tamo je svadba u restoranu, a ovdje je predstava Brak mrak. Kaos. Ja kažem što mladenci nisu došli... Između. Što nisu došli prvo na predstavu da pogledaju šta ih čekaju kad se uzmu, pa da onda razmisle. Pa da razmisle da li će da odu kod matičara. Predstava je stvarno preduhovita i predstava je stvarno što njih dvoje su šarmantni jako i pričaju tipovima žena, muškaraca, kako stupaju brak, kako je sve... Ajde, molim vas, sad kad pričamo na tu temu, eto, koliko nisu posjećena pozorišta, da nam kažete koji datumi predstojeći su da dođemo na predstavu. Kada igraš Brak mrak sljedeći? Pa šta, neš uvijek nije izašao repertoar, ali u suštini na sajtu ili ti na Instagram profilu mogu da vide na Pozorište Slavija. Recimo samo koje pozorište u pitanju? Pozorište Slavija, da. Znači, bit će vjerovatno početkom novembra, obično smo nas dvoje. To je moja preporuka. Ja ne znam na pamet, ja sigurno imam nešto u novembru, ali ja nažalost... Uvijek nisi izašao repertoar, sad će došao naravnih par dana. Nažalost, ne znam to na pamet, ali mogu da pogledam pa ću da ti javim pa okači na story. Naravno, može, ali znaš šta, zapratite Instagram, Milan je veoma ažuran i aktivan. Da, ja sam, znaš kako je, pričali smo o realitijama, mene su zvali u mnoge, ja sam sve odbio. To sam čula, da. Ali nisam, jedini realitij za koje me nisu zvali, koje bi možda prihvatio, je Survivor. Da bi ispitao dokle mogu i šta mogu. To mi je... To mi je... Zapravo bi to za Milana Pajića bilo... Ja bih to gledala i navukla sve ljude samo da to vide. Jer to Survivor i Milan ne mogu da zamislim. Gdje si sebe da jedeš bubu? Ugušit će se, dajte mu vodu! Sada, ja sam napravila mali izazov jer ja obožavam tu glumačke ekipe i volim kada glumci dođu u goste. Izazov je jedan za Aleksandru, jedan za Milana. Imam dva teksta. Jedan je za Aleksandru, u pitanju je recept za kolač, odnosno američke palačinke, a drugi je tekst za Milana, upusto za sklapanje krveca. Ali u kom raspoloženju ćete mi pročitati? Izvoli, Aleksandra. Ju, pade mi slušalica čala. Neka, neka sve to na zdravlje. Volela bih, pošto već tako zavodiš i znaš kako da Aleksandra zavela se u seriji, pa sada ponovo, da vidimo kako bi u nekom tom, eto, kao na vrućoj liniji, kako bi razgovarala, kako bi pročitala taj tekst, onako... zanosno, erotski. Možemo da te, mogu ja kao da je okrenem na telefon, pa da se ona kao ja... Možeš, da ću liniju strac. Ako ćeš na hotline zbog toga. Ajde, možeš hotline, ajde. Jesi pročitala tekst, hoćeš još jednom da ponoviš ili nešto da pročitaš? Ajde, moram to na kec. Ona je brza glumica, da. Situacija je bitna. Halo, dobroveče. Halo. Da. Koga mi te čujemo? Ovdje pera. U jednu veću posudu staviti dva jaja. Pa ja imam dva jaja. I fino ih umutiti od smesa bude penasta. Zatim u tu smesu stavljamo šaku brašna i šaku šećera. U prahu. Ali izvinite, gospodin, ja sam šećerni bolesnik, ja ne sam šećer. Onda uzmite jedan dodatak. Možete i prašak za peci. To volim to. Može i sol. Možemo da soli. I umutiti još malo mikserom. Na najsporijoj brzini. Ček da zapišem to, najsporije, znači ništa brzo. I lagano dolivati mlijeko da smesa nema grudivice. Suza mi je krenula. Sve dok strukture smese ne bude u gustini jogurta. Hvala vam, gospođice, hvala. Bravo, fermila se Aleksandra. Sjajno. Evo, odradila sam. Bravo, ja sam toliko ismjela, znači evo šminku sam cijelo ovdje. O, Bože. Evo ovako, Milane, ti si sljedeći. Ja sam sljedeći, da. Tvoj tekst ćeš da pročitaš kao indikaciju za lek. Znači, farmaceutski preko reklame. Aha, ajde. Znači, sklapanje...
Sklapanje počete od prednje i zadnje strane kreveca, tako što ćete na njih pričvrstiti dno kreveca. To ćete uraditi šrafovima kao sa slike 1. Za dubinu kreveca su predviđene dve opcije, A i B. U visinu ćete odrediti u skladu sa vašim potrebama. Šrafove nemojte pretezati do kraja kako bi mogli namestiti počnu fiksnu stranicu kreveca. Ovu stranu pričvrstite klještima, način prikazan na slici. Za više indikacije obratite se svom farmaceutu ili lekaru. Vrlo brzo, jako je ovo. Sjajno. Ali čekaj, ali pa kako bi se kazao, ali zato što... Ali čekaj samo, ti si dobro sinhronizaciju, kako bi ti pročito njen tekst, onako zavodljivo? U jednu veću posudu stavite dva jaja i fino ih umutiti da smesa bude penasta. Zatim u tu smesu stavljamo šaku brašna, šaku šećera u prahu. Dodati prašak za pecivo soj, mutiti malom mikserom na najsporije brzini i lagano dolivati mleka da smesa nema grudivice, sve dok struktura smese ne bude u gustini. Jogurta, a kako bi se neka sabličao? U jednu veću posudu stavi dva jaja i fino ih umuti da smesa bude penasta! Zatim u tu smesu stavljamo šaku brašna, šaku šećera, praha, dodati prašak za pecivo, so, mutiti još malo, muti! Najsporije, tako je, lagano dolivati mleko, da smesa nema grudvice kad kažem da nema! Stoko! Jedna! Nema grudvice, nema! Stoko jedna! Što se smeš u režiji? Što se smeš tamo? Ja čujem iz režije. Što se smeš? Ne se smeš, bre! Smeš! Hvala se. Ovo je fenomenalno. Ali sjajno. Zaposlila me seka. Seka je toliko inspirativna. Tako da. Wow. Izvinjavam. Ja dolazim na predstavu jednu i drugu. Izvinjavajte, dragi gledalci, praštajte na ovome. Ovo je bilo ludilo. Evo ovako, u jednom intervjuu pre 3 godine rekao si, pitali su te zašto nisi snimao za neke veće uloge, većim filmovima. Ti si rekao da za svakog glumca postoji određeno doba. Da li je tvoje doba došlo? Jo, hvala ti na tom, ja zaista to mislim. Zaista mislim da moje vreme u filmu, bez obzira što ćemo Aleksandra i ja snimati od decembra meseca, jedan urnebesan film, jednu crnu komediju. I da, koja... to smijemo da učemo. Da, pa smijemo. Danilo Đurić i Nikola Burovac su producenti tog filma i taj film stvarno, mislim, sa tom glumačkom ekipom i tako kako je napisana, igra velika glumačka ekipa, možda bude nešto što, možda bude ta filmska prekretnica i njoj i meni. Ali ja mislim da prave velike te neke dramske uloge, što je jedan glumac komičar, ali te dramske uloge meni dolaze nakon 40. Mislim da ću tad sazreti za nešto što je film. Mislim da mi je sada televizijski trenutak, mislim da sam sada u jeku televizijske produkcije i serija i tako dalje, ali mislim da film mi zapravo dolazi nakon 40. Nekako tako osjećam, ne mora da znači, ja prosto pošteno. Mislim da u 20. godinama nisam mogao to da igram. Mislim da je baš pozorište za decu i uopšte ta vrsta uloga bila u tom trenutku za mene pravi moment. Kako ti je, Aleksandra, doživljavaš uloge? Znaš šta, pošto je ovo za mene bilo stvarno veliko iskustvo, konkretno za 3 muškarca i tetka seriju pričam, tu sam jako puno naučila. Prvo što sam radila sa kolegama sa kojima nisam imala priliku da radim i mnogo od njih pre svega naučila, a onda i uopšte o samom radu na jednoj televizijskoj seriji i uopšte radu pred kamerama, gde su mi oni, kolege, pre svega najviše pomogli. I mislim da sam tu nekako uspela da izvučem ono najbolje za možda neke buduće projekte, ali ono gde se ja najbolje osjećam jeste upravo pozorište, jer prosto sam imala više iskustva. Mislim da je to jedan od razloga zašto i dalje vapim za novim pozorišnim projektom, jer prosto to je nešto što tebe ispunjava. Mene trenutno ispunjava, zato što, ja mislim, iskustva tu sam negde sigurno osjećam, a ovde i dalje. Znači, ovo je televizijski više? Jeste, zato što mi je negde početak i onda se uvek osjećam onako, joj, naš, tražim savjet, zapravo i želim savjet od kolega. To bi, na primjer, jako pomogla Marijana Mićić, sam s njom konkretno imala
prvi kadar sam delila baš u Tri muškarca i tetke, znam da mi je ona bila fuzon, e, što god ti treba, znači, slušaj, ti kaže nešto, znači, san, ne, pa ne moraš ti to ponavljaš, ma slušaj. Što je tačno krenulo ono neke stvari tehničke koje ja nisam imala pojma, tu je Marijana mene izdribila tačno onako kako treba, ja sam bila fuzon, ujo, Bože, hvala ti što postoji ovaj, uopšte, e, vidiš, na primjer, tu je ono što, kad se vraćamo na Sujetu koju smo pričali, da se kod nje uopšte nije videla nikakva. Da. Ni glumačka, ta ženska, da kažemo, Sujeta, ona je jedan takav profi, ono... Pozdrav majstor. Za Maru, Maro. Da, pozdrav za Marijanu. To su veliki ljudi. Ona mi je fantastična u tome i mislim da, eto, kada nas je više takvih, mislim da bi nam sigurno i bilo uspešnije i serije i filmovi i sve i svašta. I kvalitetniji. Da, da, apsolutno. Idemo na reklame pa se vraćamo nazad. Ja sam se ovdje ismela, suze mi kreću, šminka se razmazala, ali važno da se ne plače. Ponedeljak nam je krenuo stvarno mnogo dobrom raspoloženju. Interesuje me kako izgleda život glumaca. Po ceo dan na setu, nespavanje, nejelo ili jelo ili kako već, sve je nekako poremećen bioritam. Pogotovo kad su glumci mladi. Kako se pronalazite u svim tim ulogama i kako pronađete sebe kada dođete kod kuće? Jedna naša koleginica, meni jako draga, Jelena Gavrilović, je najbolju definiciju rekla. Ajde, trudiš se što više epizoda da snimiš, što veći serijal da dobiješ i onda pola para potrošiš na lekove. Ajoj! Ali to je kako živa istina. To je živa istina. Znači, posle pola para potrošiš da se izlečiš psihički, da se povratiš, da se vratiš u... spavanje, vitamini. Za anksioznost i za depresiju i za spavanje i vitamini i za dizanje imuniteta i tako dalje. Strašno je to naporno. Pogotovo što ti u Srbiji ne možeš da radiš jedan projekat i da si miran. Nego, trči sa seta na set. Da li si na ovom setu, da li si ova uloga, ko si, da li si Radmilo, Pera, Žika, da, Mika. Pa zato si pitam, ko si, gde pa, si? Gde si, šta si? To je jedan roller coaster emocija, situacija, osjećanja koji te sve vreme i onda završiš kao dobiješ pauzu nekih 15 dana i onda ti napadne anksioznost i onda se lečiš od toga. Tako da je to stalno jedan začaran krug, ali ono, svi mi koji smo u ovom poslu nekako gluma i virus. Kad jednom probaš pozorište ili kad jednom probaš glumu, ti se zaraziš. I to ne možeš posle od toga pobeći. Ne mereš pobeći od nedelje, od neđelje nikad. Tako, od glume nikad ne možeš da pobeći. Sjajno zvuči. Aleksandra, kada su odnosi u pitanju, momci, partneri, da li ti se događa da, pošto si glumica, znaš da odglumiš neku situaciju ili da odglumiš da ti nije stalo ili da nisi ljubomorna ili da jesi? Ti sad za privatno pričaš? O privatnom, da. Udata. Udata žena. Udata sam se udala. Kako tvoj muž gleda na to? Znaš šta, mislim da to ima jako veze. Je muž isto glumac? Čime ti se bavi? Nije. Da ne kažem hvala Bogu, ali nije. Ali jeste iz naše branše. On je videoproducent, zapravo je završio animaciju i vizualne efekte i onda može da razume i shvata... Ljubavne scene sa Milanom, na primjer. Upravo, na primjer, što više. Vrlo si savjetovao. I podržavao. Kako ne. Ali mislim da i to ima ipak neke veze čime ti se bavi partner i onda da li stvarno zaista može da shvati zapravo kakvi se ti poslom baviš. Koliko ti u životu služi gluma? U pošti, u prodavnici, u vrtić. Ja uvek govorim da je, mislim, govorim ja, to je generalno po meni jedna činjenica, gluma je istina. I sad je malo nemoguće da ti lažeš, možeš ti da lažeš tako da će, onda ne glumiš, znaš, nego lažeš. Tako da, ako ti glumiš, ti moraš negde ipak na najboljih mogući način da dočaraš to nešto što želiš da kažeš i ne možeš sigurno da slažeš tu osobu ako želiš da ti ona zaista veruje. Tako da ne služim se time da... Jesi li ti u ljubavi ili taj jastuk samo zbog modnog detalja? Pa nekako zbog modnog detalja je malo da sakri ovaj stomak, pošto je kamera ušla u uvod. U svaku poru, ono da. Boga mi, crno ti dobro stoji, a kamera ušla u želudac. Dobro ti stoji to crno, ništa, ne menjaj. Kako su tvoji odnosi, eto, partnerski i privatni? Ja sam trenutno slobodan kao ptica na grani. Opa, navalite, devojte, da pišemo konkurs. Ja ne mogu ni sam sebe trenutno da podnesem, a kamo li neko da me podnosi. Tako da ja to potpuno razumem, ali bit će, ima ona Brenina pesma koju ja volim.
Sve mi dobro ide, osim ljubavi, osim ljubavi. Ali ove, Bože zdravlja, bit će i toga, nek smo mi zdravi, nek smo mi živi, nek smo mi veseli, nasmejani. Pa, ćemo za anksioznost lako. Pa ćemo za anksioznost da vletim suda. Biće lekića, nemo da imamo para za lekiće. Tako da, ja sam ti u tom smislu optimističan, mislim, da ne kažem svaka krpa nađe zakrpu, ali da ne kažem, ali biće nešto, tako da, znaš kako, trenutak prepoznavanja mnogo ludom vremenu živimo i brzo, znaš, da. Mnogo smo brzi. I prosto neko nekad i prođe pored tebe neka osoba. Ne primetiš ga, da. Jer si na telefon. Da. Generacija onda, polčića. Da. I onda je to, kako da kažem, samo da otvorimo ta čula i tim, čim čula otvoriš i svoju energiju daš, to i nešto nazad dobiješ povratno. Tako da, taj to pojma. Kako ste, volila bi da malo ovako posavetujem isto mlade, ja stalno se okrećem toj mladoj publici, da savladaju tremu, javni govor, nastup. Tipa, vi kad imate predstave, da li ste vi savladali taj moment treme? Znaš šta, to se uči sve vreme, znači to nije nešto što ti prosto ne moraš da imaš to prirodno, možeš to vrlo, vrlo vežbam određenim da prikriješ, naučiš, prikriješ, tako, ali ta neka vrsta male te treme je dobro da imaš. Znaš, najgore je kad nemaš tremu. To odmah piše i propalo, to da. Će da bude vrlo bledo, mlako, nikako, mora neki crv tu da te, znači, da te radi. Da bi bilo dobro, jel, da te pokrete adrenalin i da se nešto dobro desi. Znači. I da, ja mislim da ta pozitivna trema uvek korisna. Mm-hmm. I ja, na primjer, pošto radim, sad sam radio predstavu u Beču, radio sam koreografije za tu predstavu Lajanje na zvezde i radio sam kao glumački sa tim ansamblom. Ja imam jednu vežbu koju često u autorskom timu kad radim koristim sa glumcima, to guranje zida pred izlazak na scenu. Znači, tu svu svoju snagu, energiju i tremu koju imaš preneseš na zid, izguraš ga, ali stvarno i onda tako u toj temperaturi izađeš na scenu i mislim da se taj metod pokazao kao vrlo delotvoran. I vrlo... Da, to je jedno od vežbe, ali stvarno ima mnogo vežbi, različitih ali... vežbi koje mogu da se iskoriste, koje su odlične. Mm-hmm. Znači, ne samo za nas koji smo kao se bavimo javnim poslom, nego i generalno ljudi imaju prezentacije koje radi u firmama, znaš, pa ne mogu da stanu pred ljude da im ništa nije bilo šta ispričaju, jer prosto ono, beže od pogleda, mm-hmm. od komentara, cega, ali sve se uči, može, tako postoje škole, edukacije. Jeste. Koji je vaš onako zaključak ili neki, da kažemo, savjet mladima? Upornost. Ja sam uvijek za upornost. Joj, dolazit ćete do milion različitih prepreka koje morate da pređete samo uporno. Noš, 10 puta, 11. put će doći. Mislim da je to... Mislim, u mom slučaju, ja sam stvarno ništa nisam iz prve uradila u životu. Tako da. I ta vera u sebe. Vera u sebe je jako važna. Nemoj da ti gori bude primjer. Ja sam to stalno govorim i đacima mojim i tako dalje. Nemoj da ti gori bude primjer, nek ti bolji bude primjer. Nemoj, zato što je neko zakasnio, zato što je tvoj partner zakasnio na probu, da kasniš i ti na probu. Nemoj to da radiš. Jer tvoje kašljenje govori o tebi, a njegovo kašljenje govori o njemu. Vi ste sad partneri na ovom projektu, ti sutra ideš dalje. I nema potrebe da se zaraziš tim amaterizmom, tim lošim navikama i lošim osobinama. Prosto svi mi predstavljamo sebe i govorimo o sebi. Mm. Tako da je to jako važno. Milane, hvala ti puno. Hvala Aleksandra. Hvala te. Dragi zrnjaci, hvala vam što ste nas gledali. Gledajte nas uvek sa našim divnim gostima. Ostanite na kanalu Reda. Mi se vidimo sutra u isto vreme na isto mesto. Ćao!